I simptomatično, niko ne živi u Beogradu, svi su otišli u inostranstvo. Zbog velikih para koje su tamo deponovali i sad su oni u svoje parice. Neće da rizikuju da ih ovde sutra neko hapsi, jer oni znaju šta su radili. Tako da, dok smo se mi borili svi protiv Miloševića, bilo je tu čestitih ljudi, ja sam bila onako, verovala sam. Međutim, posle kad sam videla da UDBA ulazi, onda mi je bilo jasno da je stvar sa Sorošem već dogovorena, sređena, znala sam da idu u onaj Solun beše i Budimpeštu i tu su unosili te novce i sve ostalo. I zato je ispalo tako kako je ispalo. I evo sad kako je ispalo. I sutra da vam dođe ta Tepićka i to društvo za Beograd. Pa šta bi bilo od Beograda? Pa bio Đilas gradonačelnik. I čak i Vučić je došao i ostavio ga za gradonačelnika. I krali su, krali, krali. Svi su oni krali. Pa dajte mi jednog čestitog čoveka. Koji Goran Vesić? Bio DS pa postao SNS. Pa mislim, to sve isti ljudi se vrte u krug. Znači, u pitanju nije uopšte ideja, nije u pitanju ideologija, nije u pitanju srpstvo, nije u pitanju ništa, tu u pitanju samo novac. I moć. Kod nekih bolesnika je moć, da ja imam moć pa da od mene sve zavisi. E, ja ću da te zaposlim, ništa ne brini, kume, kume, i nepotizam, kuma, rođaka, tetku, ovu, onu, odjednom vidiš da su sve rođaci tu, dobili mesta bez ikakvih kvalifikacija, maltene, funkcionalno, nepismen. E, pa sad ti vidi, šta oni rade. Pa to je bruka, zaista bruka. Tu se bruka narod, jer pošto ja ni Vučića ni Brnabićku ne doživljavam kao svoj narod, moram da kažem, to je bruka za njih, a što se tiče ovih naših Srba, to mi teže pada, pa nije ni Đila šta, on je Crnogorac, kao Crna Gora, Crnogorci su pripadaju Srbima, jel? Deo srpskog naroda, kao i ovi iz Bosne, tako imamo Srba, dobro, tamo ima muslimane, ali muslimani su Srbi, samo je vera drug. Znači, radi se o veri jedno, treba razlikovati veru od nacije. Narod ti isti, ti si Srbin, uzeo si drugu veru i u redu, a ne možeš da kažeš da si ti sad drugi narod. Nisi drugi narod, ti si Srbin. Svi su oni Srbi, i ovi iz Crne Gore i ovi iz Bosne, a da ne govorimo Makedonci. Prema tome, dragi moj Miloše, doktorka, super, odlično izlaganje, odličan intervju, puno informacija, ja se sa gotovo svim informacijama slažem, samo ću reći za nešto bih ostao suzdržan, kao recimo, i pre svega zahvaljujem se na komplimentu ovaj, koji ste mi dali, za to što sam častan, jel? Ovaj, evo, reći ću samo, ovako, ne kažem to je tačno ili ne kažem nije tačno. Sada su mnogi napali Nestorovića, možda je to zaista tačno što ljudi pričaju, ali opet ja ipak bih mu dao ovaj, ne šancu, nego on je zaista puno učinio kada je bila ta COVID situacija. On je mnogo hrabrio ljude. Nije bio u kriznom štabu, nije se borio protiv, nije bio ni protiv vakcina, ništa. Tek posle kad je izašao iz kriznog štaba, onda je bio protiv vakcina. Pa dobro, ali ipak ja taj moment zato što kada... Ja sam ga pitala, rekao, kolega, se slažete s ovim da ovo deluje ovako, ovako, ovako. On nije dao izjavu nikad. Tad smo bili zajedno na Happy-u kod Marića, tad su me zvali, to je sam početak, kad sam ja dobila 2 miliona. Da, ja sam vas slušao tada, ja sam tačno sećam ovaj, jeste, ja sam to na televiziji kada ste vi međutim, među prvima pričali, su posle zvali. Ono, perite, kad su rekli perite ovaj, kese, ovaj, voće, povrće, to sapunom, prskajte alkoholom. Ja se sećam kada ste vi rekli, ma daj bre, malo to pod vodom, i šta se više plašite, ljudi moji. Sećam se ja toga. Ipak, kada je on izašao, opet i to je značilo da je jedan doktor koji je da izašao govori, i krenuo protiv njih da priča, mislim, tu su ljudi
dosta je to pomoglo ljudima Kasnije. da. Znači kasnije. Znači kasnije. Jeste, pa jeste. Ipak znači. Tako da tu ja odajem njemu veliko poštovanje. Dosta je jaku igru odigrao Ali on zajedno nije sa političar, vama, zajedno pazi. sa Milom Aličkovićem. Što? Da, ali on nije političar, recimo. Tačno se osjeća razlika između njega i nekog ko se bavio politikom. Kad ga slušaš i njegove govore, on se trudi da bude šaljiv, da priča nešto vickasto, da se smeje i tako dalje. I u tom smislu da da neki podatak, neku informaciju da bude zanimljiv. On ne govori nikad o politici kao politici, o konkretnim rešenjima šta treba uraditi. Onaj skup lekara, kako se zovu lekari i roditelji i tako nešto, tu niko nikad ništa konkretno, pazi, ja kao doktor sam ono, pratila, posle ih nisam slušala uopšte, nikad ništa konkretno nije rekao. Niko od Razumem, njih, ne razumem samo on, doktorka. nego i oni oko njega, Alek Račić, ista priča. Onaj Alek Račić je samo hteo za sebe opet pare, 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 pa je probao da se približi Dverima, pa ovima, pa onima. Samo negde da uđe, da uđe. Onaj Antonijević isto, napustio ginekologiju, ušao u gradsko, postao gradski odbornik i odjednom de, nije više na ginekologiji, dao je otkaz, bavi se građevinarstvom. Lova, druže, lova. A ja čoveku kad vidim lik i kad ga slušam, opet ista priča. Nestor 2. Ha, vickast, on je šarmantan, ono. A u stvari šta ti je rekao? Je ti je rekao nešto stručno? Je ti pomogao nekim savetom? Ma ništa. Kao on se bori, on je došao i onda nema ga nigde, sedi tamo u nekoj Znaš kafani, ne kako, da mu evo pomogu. svima njima ja bih postavio jedno pitanje ovako. Da li mislite da bi recimo Srbija protiv nasilja, opet ne kažem, ja garantujem, ja sam siguran da tu ima i dobrih ljudi. Ja mislim Pa i u ima, pa SNS-u evo isto ti ima Goran dobrih ljudi. Marjanović. Ali Uzmi jednog Gorana Marjanovića, recimo. On je pa da. sjajan čovek. On Ne, može, samo hteo sam on je reći sjajan čovek, da može da nema pokrije tri šanse, ja ministarstva. mislim nema šanse da tu neko bre osvoji toliko glasova, a da nije podržan sa strane. I da nije tu ušla, boga mi, velika lova. Znači, Pa mora da bude to podršan. ne može bez toga. Bilo bi Mislim, logično da Pavić vi ljudi kao su... politikolog, čekaj, tu je onaj Pavić. Bilo bi logično onda da Pavić kao politikolog vodi tu grupu, da on bude taj koji govori političar na čelu, a ne da bude ovaj. Zato što je ovaj veza sa Vučićem i novcem i svim tim. Mislim, shvataš? Pa ne znam, to zaista ne znam, A Pavić je okej, okay. Ne, ja slušam Pavića i Ljepavića, ja sam oduševljena njima, od početka ih slušam.